tradicionalnom običaju otpevamo i vinsku pesmu. Pozivam direktora Simfonijskog orkestra Vesnu Bratić da vam se obrati i da primi ovaj buket u znak pažnje i zahvalnosti za celu ovu godinu koju ste nam priredili. Teško je sada govoriti pred vama u trenutku kada ovaj simfonijski orkestar ovako divno svira, kada Suzana Kostić ovako divno diriguje, kada solisti ovako virtuozno, izuzetno izgledaju i pevaju. Bojim se sada da nešto ne pokvarim. Ipak želim da se zahvalim mojim kolegama, muzičarima Niškog simfonijskog orkestra, koji su ove godine imali veoma tešku godinu, ne tešku u smislu da im je teško, nego veoma radnu godinu, puno su radili, puno smo koncerata održali za vas, puno smo izlazili van grada Niša, održali smo koncerte na Kosovu, u Kosovskoj Mitrovici, u Zubinom Potoku, svirali smo našim dragim Srbima na Kosovu, ali smo pronili slavu ovog grada i van granica Niša. Bili smo u Grčkoj ove godine, otvorili smo festival u gradu Volosu, uradili smo još puno stvari, bit će još projekata, bit će putovanja u sledećoj godini do Vidina, do Sofije i drugde. Hvala njima što su me podržavali, nekad sam bila nemoguća, nekad sam bila veoma teška, nekad smo se ljutili jedni na druge, ali bitno je da uspevamo zajedno. Bitno je da ste vi večeras ovdje sa nama u ovolikom broju. Ja želim da im, da vam u ime svih njih čestitam novu godinu. Želim da imate obilje ljubavi, obilje zdravlja, sreće, radosti, obilje druženja, drugara. Želim da vaše porodice imaju sklad i harmoniju. Želim da imate iskrene prijatelje. Ja volim da vi volite sebe, da volite bližnje svoje kao same sebe, da ih darujete velikom energijom i dobrom energijom i da vam se puno puta uvišeno vrati. Srećna vam 2017. godina.